Pozdrav svim ljudima, dobrodošli u moj kanal. Dakle, danas smo krenuli na pecanje. Znači, trenutno smo na Vodojaži, to je jedno jezero u Kragujevcu. Dakle, idemo da varličarimo smuđa i soma. Dakle, ovdje ima puno smuđa, evo tu smo sa mojim kolegom Petrom. I tu nam je isto njegov brat, znači on će da nam bude kamerman. Danas, opet ćete da uđete, znači u ovo, kao i uvek. I nadamo se nekom ulovu, pozdrav. I ja, ljudite, vidite vi ovo lepotu, znači prelepo jezero, znači upale vode dosta, znači, ali bitno ima vode još dosta, znači idemo sad u prvi zaliv, znači bit ćemo tu kod kamenja, znači ima tu dosta kamenja za smuđa, sad ćemo da vidimo ako nam je ostalo od prošlog puta, smo stavili kedere u balonu, ako ih ima još, zabacuje Petar na kedera, a ja ću na varlicu, tako da idemo. Evo ljudi, tu ćemo na početku, znači pogledajte vi ovo, znači lepota. Znači evo ljudi, prvi zabačaj na ovu Sandru varlicu, znači džigovat ćemo danas, znači evo, opa, samo mrsilo. Da, to je to. Znači imamo prvi zabačaj sa ovom. Znači ovdje onako nije ni plitko, nije ni duboko. A, ovdje je baš plitko, vrati. A, znači dan je prelep, majke mi, znači baš smo uvatili tajmin kad je lepo. Znači pecamo, znači na, kako se zove, štapi King Kong od 15-40 grama bacanja, mašinica Winnerova. Isto kao i sve iz prošlog klipa. Ova baš nije dobro pobjelo. A. Samo vode reći. Da. Znači pecamo na konac. Koliko stavio glavu? Brate, sad ću da vidim, samo sekunda. A? Sad ću da vidim, nisam siguran. Znači glava je od... samo da vidim. Ne piše nigde. E, mislim da je 8 grama, tako nešto. Ima i više. Evo ti piši ti ovdje. Ne piši nigde? 9, a? Znači 9 grama. Opa, znači idemo zabačaj. Majke, mnogo lepo, brate. Znači nisam ponudio, nima je redov, ako se zakači nešto morat ćemo da budemo oprezni. Znači evo ljudi, i dalje zabacujemo na Sandru. Džigujemo, znači, opa, ovdje, našli smo ovdje malo duboko, malo pa smo bili tamo, ovdje malo dublje, znači, nije toliko, ali dublje. Evo, Petru se zakačila, znači, za kamen, znači, lepše jer nismo mogli da izaberemo, majke, baš je toplo, znači. Znači, džigujemo, ništa ne menjamo. Si je otkačio? Da. To je to. Znači nadamo se smuđu bar neko. Znači može samo da se zaleti, nikad se ne zna. Znači baš se nikad ne zna. Znači sve snima dobro. Sve snima dobro. Da, to je to. E! Šta bi ovo jevati? Me preseče nešto. Znate da sam im udarac. Okej, okay, pogledaj što, sad ću, evo sad ću, zabelažio sam. Pogledaj ovo što gujelo.
Gle kevet, hoće da vidiš. Pogledaj ovo. Pogledajte ovo ljudi. I ovdje ima. I to i ovdje ti raskidalo. Ba taj opet šta? Gledajte ovo ljudi. Znaš Petre, rasteklo mu varalicu. Eto. Ajde, ajde, idi zabaci opet šta. Znači eto, imali smo udarac, ljudi, evo, zabeležili smo. Eto, zabeležili smo na kameri kad je udarilo. To je odlično. Gdje smo? U što ga lepo ujelo jebote. Pa da. Uf, jebote, lepo udarilo. I evo ljudi, znači, evo probamo na naše varlice od našeg sponzora Zorana Piletić iz Crne Gore. Znači, evo vidite, ovog šeda smo stavili. Petar je stavio, znači, ovo malo isto. Znači, Zoran Piletić iz Crne Gore, znači, na Instagramu ribo, kako beše? Mama, donja crta, Crna Gora, tako nešto. Ribolov, donja crta, mama, donja crta, Crna, donja crta, Gora. Znači, stavit ću, evo, tu ću negdje da stavim u video, s desne strane, možda ćete da pogledate. E, znači, evo sad jedemo na puni tanke, znači, ona Sandra mi se otkačila, znači, ne mogu da verujem, brate. Pokidao si kureća, panjeva ima mnogo. Ima mnogo panjeva, znači. Kako je lakše ova varalica za vođenje. A, i ova moja, brate. Ne, tako mi je lagana. Ja ovu moju ne osjećam. I baš mi leži za ovu ono. Baš mi leži, a sad kad budu zimio bandar, ne znam. Da, da, ovdje ima dosta, znači ovdje, evo, isekao sam se. Prste, evo isti. Znači ima dosta... Znači ovdje ima dosta bandara, smuđa, ima i soma ljudi. To sve soma i preko 50 kila, znači... To ako nam se zakači... Mislim ono, ja bi volio, mi se zakači, šta? Šta je bilo? Mrslo si, a? Znači opasno šedić, evo pogledajte sami, procenite. Evo vidite. Znači, poslije ćemo da idemo tamo u reku da probamo klena. Probamo klena na neke varlice i probamo isto bandara tu. Na ove male varlice, to nam je poslao sponsor. Znači, jedan veliki pozdrav njega i opet da mu se zahvalim što nam je poslao sve varlice. Dakle, pošto ste videli što nam je poslao u štuku, to nemamo sad gdje da probamo. Probat ćemo kad budemo tišli na Šumaričko jezero, pošto ovdje štuke nema. Ovdje od grbljivice ima, šta ima sve od grbljivice ovdje? Bandar, smuđi, son. I klan. Znači, bandar, smuđi, son. Šta? Krupni klanovi ovdje. Da, da, baš krupni klanovi imaju. Znači, mi smo otili na feeder ovdje klanove. Znači, evo, snimat ćemo kad budemo došli ovdje letos, znači... Ne. Na bravu tamo. A ugleva kako lepo ide, brati. Evo vidite koliko to lepo izgleda. Na koliko klen je to? A. Pumpa ko stane, ja vam nisam ovdje gleda. Pa klen, sveći kad smo ga vatili u Sugubinama. Ja ne znam kako se baca beš na ove shadove, isto džigom, a? O moje. Nego da, mala mi ovo me zvala pa što vidio. A. Samo... Malo pre 18 grama glava, dobro, jeste veće udice. Da. Ali su za kako udeli. Znači ljudi, samo lagano, tek smo došli, brate. Pa dobro, boli me uvo, ne žurim nigde. Nigde ne žurimo i nadamo se bar nekom ulovu, što znam. Bar nekom... Gdje smo? Znači, nešto da udari neki bandar, nešto bilo šta. Ma bandar češ da se zakači nešto. I da ne udari, već je lep dan. E, da, izašli smo na vodu. Da. Znači, evo ljudi, jedemo, znači, i uživamo, znači ovdje smo stavili stvari, evo, sprema se tu pašteta, sve u fulu, neke vali, sad ću probati na glevinjaru, stavit ćemo na ovu. Pazi mi na šta.
Sve tu i to je. Čija ljudi, upravo smo jeli, znači ovdje je opasno blato, znači evo Petar sad kako se zove skida blato. Znači blato je opasno, ja sam cijelo blatnjara. Gledajte vi ovo ljudi. Ugledajte vi ovo, čekaj. Znači brate, ubili smo ga. Imamo sam tamo preko, znači tamo ćemo pun kamenju, znači da probamo opet smuđa. Ćemo odmah, ćemo na klana prvo da probamo. Da. Znači idemo prvo na klana da probamo sad na račicu i u bazen tamo. Pošto ima bazen gdje se spušta kao voda. I kako se zove, tu imaju klenovi dosta i bandari. Sad ćemo da probamo tamo bandara i klena. E pa da. Znači može se zaleti neki klan, imam i one varlice za klena. Neki bandari ili tako nešto, sad ćemo da vidimo. Znači sad ćemo za ovu reku da imamo da pacamo, znači ovdje ono dubine onako ima pola metar, metar. Znači ovdje ćemo da tražimo klanova, vidimo sad tamo da je još dublje. Znači ovdje imaju dosta klanova, znači ćemo da imamo da vidimo. Ljudi, pogledajte gdje mi prolazimo, gledajte vi koliko ovdje visoko, brate. Znači, samo lagano, bez žurbe. Polako, Petre, brate. Gle, evo vidite koliko je dole visoko, gle ovo. Pa toliko. Ima sigurno. Vatio sam se za drvo. Pa vle polako, brate. Opa. Znači, nadamo se da će bude bar klančić neki, jel, bandarčić. Jeli, Petar, li ima smuđa ovom, nema? Ali imaju klanovi. Ima klanovi kokočić i... Znači, usrn sam ceo, ceo sam usrn. Znači, morat ću sad da se presvučem, brate. Jebem li, ih. Pado si mi cvike. Može, može. Samo lagano, ljudi, pogledajte vi šta mi radimo. Ja čekam da stignem kući kad budem editao ovaj klip u toplom. Istuširan ceo. Ovo, eto, ljudi, dobro, kad su, evi, to su bazeni. Tu su klanovi i sve ostale džidžamidže. Ne, šta pa skači tu? Sad ja polako. Dobro je. Dobro je. Op, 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 op. Je li ima nešto? Ajmo gore, ba, stava je u strahu. Ajmo ne gore bazen. Evo ljudi, znači zbog nepažnje, evo šta se desi, sad ću da vam pokažem, čekaj samo da se povrne rukav. Pogledajte vi ovo ljudi. Znači, jebi ga. Cijelo je ušlo. Jebi sad ćemo ga. Da vidimo da skinemo šta da radimo. Ma šta nosim kući? Znači ljudi, ne možete verovati šta se desilo, daj mi ruku, daj ti ruka. Znači evo, tu mu je bilo. Znači on otkači i meni se zakači u prst, znači dečko je son, znači vi ne verujete, brate, znači ja mu držim kožicu, znači brate, kako je na primjer, ja mu držim ovako i on vuče sa motorcanglama. I on povuče sa motorcanglama i otkači se i meni se zakači za prst. I evo i meni se isto, evo krvari mi ruka, znači nema, tim smo do kurca, znači pacili smo sad ovdje klana, klan neće, znači imali smo dva udarca, znači nisam snimio ovdje se drugaru otkačio, znači al mali klančić možda 100 grama i sad ćemo da idemo, nastavljamo, jao, nastavljamo na smuđa, tako da javljamo vam se. Ljudi, trenutno smo na stenama, znači vidite ovo sve stene ovdje, znači prvo smo s druge strane, bacamo na, znači vam pokažem, na twistera, vidite, ovo je twister veliki 14 grama olovna glava, znači evo zabacujemo, opa! Znači ovdje je baš dubina, koliko ima dubina, šta misliš? 7-8 metara, ako nema ja tu bijem. Oko 7-8 metara dubina, znači džigujemo. Meni glavu do 18 grama, koliko podanje, vole, skidat ćeš mi kod okolje skidati. Znači, džigujemo smuđa. Da li prvo nešto na vuku?
Šta na to? Varalicu. Ma, mislim da ne može to ništa sad. Mala majka. Aha. Ajde vidi nađe neku od mene, neku... Evo da ispušim cigara. Ajde. Da vidimo neku dobru da nađemo. Samo da podignem, eto. Misliš? To može bro. Pa možemo, što ne možemo. Glavinjarama veliko za soma. E, glavinjaru ono. Samo ću ostavim druge udice. I to ne zlatni ću ostavim. Veliki on. Pa nije pa glavinjara, razgledaš koliko glavinjara ako mu je šaka. A pa jeste. Znači, nažalost nismo našli nijednog kedera. Kako tako radno bez tebe. Opa. Odlično tu. Sad čekamo malo da propadne. Čekamo da propadne. Opa. Samo lagano. Znači ja se nadam bar nekom smuđu, a? Evo ljudi, ja sam stao, malo... Vidio da se malo pre... Ubole mi ulicu da sad ispušao jednu cigaru, malo sam mora. Sad mori, brate. Znači, brate, ovo jezero je prelepo, majke me, evo vidite i sami. Puno ribe, voda, staklo, brate, stijene. Dobro, da nije malo veće, sad nije za smuđe, pre mjesec dana mogu se tete smuđe na stoću. Da. Pa dobro, može sad zakači, kao što ćemo da vidimo. Da. Znači evo ljudi, prešli smo opet na ovog šeda, što je poslao naš sponsor, znači Zoran Piletić iz Crne Gore, mamci donja crta, ne, ribo donja crta mamci donja crta crna donja crta gore na Instagramu, znači poručite svi opasne varlicima, kao što su varlice za more, mislim najviše su za more, zbog što je pet Crne Gore čovjek. Sve on sam ručno pravi, znači pravi voblere, pravi svakakve varlice, opasne su. Znači evo imat ćete, znači da vam pokažem, evo imat ćete, stavit ću vam ovdje njihov, to je njegov Instagram profil. Evo vidite tu, to je njegov Instagram profil, možete svi da posetite, obavezno ga zapratite, evo zamolim da padnem, obavezno ga zapratite, znači prodaje opasne varlice. Znači nećete da se pokajete, verujte mi, kad vam ja kažem. Neisti, verujte mi da se pokajete. Evo ljudi, znači još nema ništa, brate, zabacujemo i dalje. Znači, Peter, na što zabacuješ ti? Ti je znam, na sve varlice. Znači, na sve varlice smo probali, ja ne znam. Znači, evo, ja sad i dalje sam na Twistera. Znači... Umara mi se to lepo. Osim pa ti će da ti. Znači, ne znam, kjeve mi šta je ovo. Na najbolje mjesto smo došli. A? A pogledaj, vete, na koje mjesto smo došli. Tu, vete, ima smuđe, znam, bila i pesna sam da... Ali nije, mi se sada nema ništa. Ne. Dva udarca, to ti to. Ovdje nam kjeder, bolje ne. Ma neko, obično udario novrte, pa si odkačio. Pa da. Ovo dva udarca neka, ono ovrte. Koji da nije smuđ, koji da se. Pa, ne, se jede govno. Znači, ne znam, Kevin, mi šta je ovo. Probali smo nove varlice. Na sve varlice smo probali. Nešto ne, ma možda mu nije dan, znači ljudi dolazimo, kad dolazimo, sutra je badnji dan, prek sutra je Božić, treći dan Božića. Vidjet ćemo na mravu, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali... Da, ali uglavnom ako sad budemo išli, kako se zove, pecamo na feeder, znači, postavljamo lepo tripod i pecamo na feeder, znači. Da, ovdje imamo kedera za smuđa. Da. Mi pecamo na sve, na fizer, na... Varlice i šarnaš, pa sve, brate. Zato što, na primjer, peca sarna i sarna kad je vresa šta ja da radim, ako peca na fizer, ovo ono je bavno. Znači, stvarno ne znam šta se ovo dešava danas. Pa da. Ne može. Ma može, što ne može. Kad ćeš da pecaš? Kad hoćeš? Što nećeš? Pa ne moravi. I šta ćeš pecaš? Pa šta hoće ko valja, brate. Možda u zabrani. A da. Do aprila. Da, da, da. Moram reći da sam bučno u gledu. Reći i ona bučno. Ona je dobra posle mresta, sve na fidre tako. Pa da, najbolje ono posle mresta. Mislim i na plovak je dobro. Ma ja, meni lepo baš da pacim na plovak, majke. Zanimljivo. E ovdje dobro se pacim na plovak. Polo nje, 10 metra pacim samo, a ovdje mora klizni plovak. Znači ljudi, mi smo planirali da ponesemo fider i razmišljamo i na kraju ga ne ponesemo.
A možda smo i trebali. A riba se kupa samo puta? Da. Vidio sam ja ovdje po pričaku, ima već. Trenterka bi se petala i Beolica. Da. Pa dobro, trenterka nam zna, trenterka sa odmah bi vezao za... Pa da, za smuđe. Za smuđe, te vrnake. Znači ja pokušavamo da uvatimo nešto. Pokušavamo da uvatimo nešto, ali ne ide, brate. Baš nam ne ide nešto danas. Je, ljudi, znači nema ništa, evo ja i Petar, poslednji zabačaj, ajmo, 3, 4, sad. Znači ja, poslednji zabačaj. On je na nekog, nemam pojma, neku ribu, ja sam na twister, ja sam na isto na twistera. Znači, džigujemo od cijela dana, brati, ništa danas. Nažalost, ali vrlo će bit će sljedeći put, nadamo se. Znači, evo džigujemo. Ha? Znači, evo džigujemo lagano. Pozdrav i bit. Da, znači, još jedan veliki pozdrav za našeg sponzora. Ribolov, Donja crta Mamci, Donja crta Crna, Donja crta Gora. Zora Pila, evo, brati, evo ovdje ćete da vidjeti njegov Instagram profil, evo tu, možda pogledate. Znači, nažalost, nema ništa, tako da javljamo se kad sve budemo spakovali. Evo ljudi, znači, pošlimo, spakovali smo se, nažalost, nema ništa. Znači, jelo sam se popolio, ja sam pun... Sve smo puni čička, znači, nažalost, nije bilo ništa. Biće sljedećeg puta, valjda, nadamo se. Tako da, ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, nadam se da su uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, zapratite se na Instagramu thefinfishing.rs. I naših drugara Zorana Piletića iz Crne Gore što nam je poslao mamče. Da, evo možete ovdje da vidite njihov, to je njegov Instagram. Dakle, hvala mu puno za mamce. Pokušali smo ih danas, ali nažalost ni na jedan od mamaca, ni od naših mamaca, ni od onih koji nam je on poslao, nismo uspjeli da upecamo ništa. Ali nema veze. Da, tako da... Da smo se lepo proveli, kao što zove da ne bilo lepo. Da. To je to od mene, prijatno. To je to, ljudi, znači vidimo se neko naravno klipu. Ćao.